Ne mislim ni o čemu drugom osim o tome šta je to o čemu mislim. Ali ako mislim o tome, da li onda uopšte mislim? A ako ne mislim, šta je to što činim? Gde ćeš, dedo? Idem da ranim golubove. Ali sad ti golubovi ne jedu. Meni jedu. Heksagram mi savjetuje da izađem iz dvorišta, a istovremeno da učvrstim sadašnji položaj. Nisam razumeo značenje. Tamo je sve isključeno. Dobro. Vous avez échappé belle. Sans nous, c'est vous qui seriez morte. Što mi daješ pare? Nisi mi ti ćale. Nećeš? Hoću. Ja nisam vidio kraj filma sad. Šta će da ti vrati? Vous l'avez échappé belle. Sans nous, c'est vous qui seriez morte. Non. Da. Da, ja sam. Otkud ti? Htjela sam samo da te čujem. Evo, čula si me. Kako si? Dobro. Odakle zoveš? Od kuće iz Pariza. A, dobro je. Molim? Kažem, čujem da je tamo lepo vreme. Nije, stalno pada kiša. Što se ne javiš ako te mrzi da pišeš? Zovi na moj radio. Ma ne mrzi me, Milice, ne mrzi me. Znači, mislim, ja imao pojma koliko ona ima godina. Rekla mi da je punoletna izgleda. E, a da ste vidjeli kad se skinula, ko anđeo. Pa, ja više volim crnke. Pa da, sad se sve farbaju plavo. Šta je ovo od jutros, jeli bre? Šta je vama, jeste vi normalni? E, daj mi bre tekstove, čovječe, idem na probu, ne znam o čemu ću pevati. Kakve tekstove? Kakve tekstove? Ti ti normalan čovjek. Ma ne, pričam Kakve tebe. tekstove da ti da? Ma za pesme nešto, moja muzika, njegovi tekstovi. Nosi on te svoje priče svuda. A nisu priče, pesme. Nosi on te priče, ali niko neće da mu štampa.
Pa ja sam mu nudio da moj Čaleta malo pogura, ali vaš unuk neće. Še, vidi ti to. Vidi. Neću o tome da pričam. Da se te priče Nemoj štapaju. opet da počinjemo, Ne molim. brinite ništa, vidjet ćemo nešto. Gde da dođem? Gde da dođem? Pa to nije moj stan, šta ću ja tu? Šta će moj okno? Htjela bih da budemo makar malo zajedno. E, Ti si mi sin. da, kažu. Slušaj, Milice. Moram sad da idem, razgovarat ćemo još o tome, važi? Dobro, Ajde. javi se. Ajde, dobro, pozdravit ću dedu. Ajde, Milice, ćao, zdravo. Šta je? Opet si prevario neku maloletnicu. Molim? Opet si neku maloletnicu prevario, jeli? Jeli, gde je moj jogurt? Otkud ja znam? Kako? A kako kupatilo ima mrak. Umro bi čoveče. Vladimire, jel imaš ti namjer uopšte da mi pišeš te tekstove, a? Aj, napiši mi tekstove. Inače ću kičmuti slovno. Ne u kičmu, ostaću mali! Pusti me, zvaću dedu! Deda! Ej bre, Deda! šta se dereš? Šta radite to s telefonom? Prekinut ćete vezu. Jesi našao jogurt, deda? Jogurt. Ako ne možeš da nađeš ono što tražiš, onda uzmi ono što nađeš. Šta vam sad to znači? To znači da upravo jede moj puding. Moraš imati više osjećaja za naše podneblje, za našeg čoveka. Ovako je sve. Ovo je naš čovjek. Ne mogu svi tući žene, opijati se po kafanama, razbijati čaše, slušati narodnjake. To niko ne traži od tebe. A šta je ovo? Šta je ovo? Put u Japan. Japan je tu samo simbol, daleki cilj. Možda čak i umišljen. Slušaj, nisam ja tako glup kao što bi ti želao da mi imputiraš. Razumio se ja to. Slušaj, ti si pametan dečko. Ti si talentovan dečko. Ja hoću da ti pomognem. Što si toliko tvrdoglav? Slušaj malo starije. Ma koga danas zanimaju daleki, umišljeni ciljevi? Molim. Da vas podsjetim da savjet počinje za 5 minuta. Hvala. Izvini, obaveza. Zdravo, Vlado. Otkud ti? Pa radim ovdje. Radiš? Da ti lift ovdje? Ma nema veze, pusti lift. Ha? Otkud radiš ovdje? Pa ima jedno mjesec dana. Diplomirao sam pre 3,5 mjeseca, a ovdje sam, pa tako jedno mjesec dana. Šta radiš? Ma ništa ne radim, čale me brufuro, bistri novine po ceo dan. Nego kad ćeš ti da diplomiraš? Uskoro. A gdje si bio sada? Nosio neke priče gore u jezik i reč. Šta je to, lepiš sličice ko neka devojčica? Nije, to je da bi bilo uočljivije. Dobro, što si? Da. Ko je devojka? A, pa to je Tanja, Tanja? koleginica. Radi gore u razmeni sa inostranstvom. Tu je od skora, inače, živjela je tu i tamo po belome svetu. Muž je bio neki diplomata, znaš. Ostavila ga je u Sibiru, usred neke tajge. Izašla žena iz voza i sačekala drugi, ali u suprotnom smeru. Vidim, obaveštenosti dobro. Pa sam radio na slučaju. Oladila me onako kulturno, znaš, na kraju. A komplet ekipu drži na uzdije. Ćao, druže, moram da idem. Zdravo. Ćao. Šta je? Opet ogovarate državu, jeli? Priče mi vić, bre. Čika Rubene, čika Rubene.
Dobra ti majica, deda. Ili, šta si ti uradio? Bio sam kod čoveka. Pun je razumevanja. Dobra majica, samo da je ćirilica. Šta je to bilo? Pojma nemam, možda je neko zakačio, a možda je zemljotres. Što ne paze materim nikovu, za njih je štala, a ne ovako pidesa po posluga. Ja ne znam da kuvam ništa od graška. Ni ja ne umem da pravim ništa od graška. Vidi, moja ulica je rimska, tvoja ulica je banatska. To i nisu neke ulice, mislim, nisu važne, ali su jedna pored druge. U stvari seku se. Tako je to u svakom gradu, ulice se seku ili se ne seku. Ali moja zgrada i tvoja zgrada imaju isto zajedničko dvorište. I moji prozori gledaju na tvoje prozore. Ja sa mojih prozora vidim tvoje prozore. Vidim ja i nebo, i ptice, i druge prozore. Ja tebe ništa ne razumem. Ja ne volim da jedem sam. Da idemo negde na večeru. Ili na koncert. Ovaj je prošao. Biće neki drugi. Neki drugi put. Tato smrdi, deda. Kupio sam ti jogurt. Deda! Deda! Vi ste još uvek tu. Trebalo bi da znate da vaš deda može ovako ležati mesecima. Makar će svet biti bolje kada se probudi. Ako bude sveta uopšte. Ako ga ne bude, ja sam tu. Otići ću ja kasnije da vidim. Ništa ne brini. Jak je on. Vi, Petrovići, ne umirete lako. A on? Nikad mi nisi pričao kako je on. Drugi su ti pričali. Ali ti si mu bio najbliži. Ti znaš. Za neke smrti nije važno kako su se odigrale. Čovjek je mrtav i to je sve. Kako sve? Kako sve, Nikola? Pa, moj otac nije bio tamo neki čovjek. Nije, ali nije ni lik iz neke tvoje priče, novele, šta li pišeš. Milica nešto krije. Tvoja majka nema veze s tim.
Uvek žene imaju veze. Kada se probudio, sivilo dana je već postalo gusto i opipljivo. Okrenuo se da pogleda ženu koja je spavala pored njega i pomislio na smrt. Nije mogao u tom času da odluči čija smrt je u pitanju, ali nešto kasnije, dok se brijao, doneo je odluku. Jesenja kiša sruči se tada na prozor kao tajni svedok zavere i zaveta. Nešto novo, a? Novo. Da mu ponesem pidžamu. Ono ne znam kako hoćeš. Šta je ovo? Ostavi, to je dedino. Sonja, da li je tu Sonja? Pogrešili ste, ovde nema nikakve Sonje. A koji je to stan? 9. Pa ipak, recite joj da ju je majka tražila. Požuri, zakasnit ćemo. Evo, samo još papuče da uzmem. Daj mi ovo da pročitaš. Važi ili čuvaj ga? Nema preko. To mi je jedini primjerak. Ne biste smeli da ulazite ovamo. Samo dedu da vidim. Znam, ali ovo su teški bolesnici. Molim. Dobro, samo kratko. Hvala. Jesu mu radili nešto? Mislim da su ga samo snimali. Tu nema šta da se radi. Samo da se čeka. Donao sam u pidžamu. Stavi tu na stolić. A šta je s njim? Neke komplikacije sa bubrezima. Inače, depresivni stupor. Šta je to? Odbija sve. Da jede, pije, priča. Čak i ne spava. Vrlo malo. Ludak, a? On ne misli tako. Dobro večer, čika Rugana. Zdravo, Vlado. Gde je deda? Nema ga da se javi. Sedite, čika Rugana, sedite. Neću kad nije tu. Njega je udarila kap. Kad ga je udarila kap? Pre 4 dana. Izvinite što vam ranije nisam javio, ali rekli su da će sve biti u redu, pa nisam hteo da vas uznemiravam. I sad kako je? Još je bez svesti. Sedite malo, čika Rugane. Znaš li kako Jevrejin kupuje kravu? Ne.
Kada? U redu. Zdravo. Ma da... Sve je to dobro, sve je to dobro. Ako mislite da nešto menjate, pazite da ne pređe 4 šlefe. Dobro, htjela sam još da vam kažem ovo. Meni ističe ugovor na određeno vreme, pa... Pa nemojte o tome da brinete. Da se sve to srediti. O, baš lepo što si svratio. A, doveo sam ti onog momka. A ovo je naš urednik. Vitez. Jekić. A to je za onu priču. Da, vidi. Sedite. Žurim, gore me čekaju. A samo da tu poznam sa našom koleginicom Lazić, naš direktor. A, dosta lepog sam čuo o vama. Hvala. Milan, drago mi je. Drago mi je. Ti sedi. Ja se izvinjavam što moram da vas ostavim, ali posao. Prijetno. Više ti nisam potreban. Ostalo će Janko da uradi. Da, hvala. I pozdravi oca. Baš mi je žao što nisi kaficu tada. A, drugi put. Ja sam Ivan. Tanja. Hoćeš da popiješ nešto? Ne bih se zadržavao, samo sam htio to da donesem. Da. Ti ranije nisi objavljivao? Ne. Ivan je, ako se ne varam, rock muzičar. O, je li? Da, dobro, bit će u redu sa tom pričom. Biće sve u redu. Naravno, ja ću to još da pročitam. Trebalo ti. Da. Za svaki slučaj ostavi nam broj telefona. Nema frke. Tebi uvek tata sve sređuje. Ne, sa normalnim ljudima sam komuniciram. A ti uvek tako ljudima sve u lice. Ne uvek. Da sam mu sam odno priču ne bi ni pogledao. Kao ni drugim mladim piscima. Da, zato će oni uvek ostati drugi mladi pisci. Dok ne nađu vezu. Nikom poštenom ja ništa ne uzimam. Znači, oni koji su uspeli su nepošteni. A ima i dobri. Ako im to mi dopustimo. Vi nepošteni. Da, mi nepošteni. Da li je slobodno? Što nosiš kišobran? Šta ti je to? Nešto za trening. Treniraš golf? Ne golf, aikido. To ima veze sa judom.
I šta si još video? Ništa više. Znaš kad ležem, kad ustajem, gde radim. A šta ja znam o tebi? Znaš, Šta? ime, adresu, prozore, To je već nešto. Aikido. I šta još radiš? Suzdržavam se. Molim? Suzdržavam se. A zašto? U kafani smo. Mislim, U kafani smo. čime se baviš? Ljudima. Kakvim ljudima? Neobičnim ljudima. Kao? Kao ti. Šta je sa mnom neobično? Neobično lepa. Hvala. I još? Još. Uobražena. Pametna. Mislila sam kojim još neobičnim ljudima. Recimo, gospodinom Ristićem Zoranom. Šta je s njim bilo neobično? Pa taj gospodin Ristić je ustajao svako jutro u 5:30, išao na posao. Da? Tako svaki dan. Međutim, jedno jutro on odluči da više ne ide na posao i onda je skočio kroz prozor. Dok je padao, uvideo je da zna da leti. I od tada je stalno išao na letenje. Ali jedno jutro se probudi i reče oh. Pa već je 4:30, pa ja kasnim na letenje. I onda je otišao na prugu. I? Nije postao voz. Tužno. Tužno, tužno. Izvini. Ikren kolač. Izvinite, htjela bih sada da platim. Pa sve je sređeno. Opet si stao na liniju. Uopšte ne paziš kuda ideš. Svako ima pravo na svoje slabosti. A ti paziš na liniju, a? Ja sam to prevazišla. Neoprezan si. Nećeš da se popneš gore?
Minhen mora da stigne najkasnije za 5 dana. Ovdje ima više priče. Evo vam je od onog malog rokera. I to da pošaljem. Pa, propozicije nas ne limitiraju po broju, ali vi izaberite najbolje. Dobro. Dobro večer. Dobro večer. Pa lepo vam je ovdje. Ali si smislio početak? Ruže, vodu. Obratila sam pažnju na prozore. Ništa se ne vidi. Stvarno si ostavila muža u sred Sibira. Prijatno vreme u gradu i okolini, temperatura iznosi tek nekih 18 stepeni. Ljudi se ne ostavljaju. Ne tako. Uđite, mladiću. Deda vam se jutros probudio. Želeo bih da vidim da li će vas prepoznati. Tu ne osjeća. Amnezija i paraliza su normalne pojave u ovakvim slučajevima. Važno je da se on probudio. Čemu znate da se probudio? Samo zato što je otvorio oči. I onaj tamo ima otvorene oči, ali za vas večno spava. Zar ti nisi na večeri? Bila sam. Šta, gotova je? Tek počinje. I? Sad sam gladna.
Ova je baš lepa. Zašto ovo ne objaviš negde? Imam toliko ponuda da ne mogu da se odlučim. Možda bismo mogli da odnesemo kod mene u jezik i reč. Nisam ti zato dao priče. Znam. Mislila sam da ti pomognem. Hvala, ne treba. Baš si blesav. Šta radiš to? Poklanjam ti priču koja će sama da dođe do tebe. Gde ćeš? Kod bake je bio jedan ovakav orman. Nisam znala da mu prilazi. Mislila sam da u njemu žive sva ona strašna stvorenja koje žive u dačijim glavama. Onda sam jednoga dana odlučila da ću ga otvoriti. Dok sam mu prilazila, čini mi se da sam ja neko drugi ko prilazi meni. Da sam ja orman. Zažmurila sam i otvorila ga. Naravno, bio je prazan. A ja sam se upiškila. Koliko si imala godina tad? Nisam bila baš tako mala. Ne moraš da ustaješ, sama ću. Hvala ti. Alo? A, ti si. Kaži, brzo izašla sam sa nekog sastanka. Hteo sam samo da te čujem, ništa važno. Ti ideš na trening večeras? Ne, što? Jedan moj prijatelj otvara svoju izložbu u galeriji. Možemo da se vidimo u 8. Slušaj, ako je to jedino mesto gde mogu da te vidim, onda... Stvarno bi morala da odem. To je kod Narodne biblioteke. Dobro, važi, ajde. Kod biblioteke u 8. Ćao. Ćao.
Jesi li javio milici? Da li ti majka zna Šta? da je deda u bolnici? Ne. Što joj ne javiš? Što da joj javim? Deda ju je mnogo voleo. U to ne sumnjam. Volela i ona dedu. Bole nju za Petrovića, Nikola. Pa ona je Petrović. Bila je. Dok se nije prokurvala. O tvojej majici možeš da misliš šta hoćeš, ali zapamti jedno. Ona nikad nije bila kurva. I nikad te nije napustila. Hej, izvini, nisam mogla da stignem ranije. Otkad čekaš? Od 8. Lep ti je džemper. Hoćemo? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Hvala. Bravo, kad si došao? Upravo sam stigla. Je li bila neka govorancija? Ne, bre, ni bila. Mala, prigodna. Da ti predstavim Vladu. Ovo je Ana, pozorišni reditelj. Drago mi je. A šta ti radiš, Vlado? To bi ja volio da znam. Nisi valjda filozof. Još gore, pozorišni kritičar. Ej, stvarno, Vlada piše. A šta piše? Šta piše? Šta pozorišni kritičar može da piše? Pozorišne kritike. Onda si sigurno gledao Don Juana u salonu. Da, to je tvoje. Moje. Osjeća se nedostatak muške ruke. To samo muškarac može da kaže. Ti znaš, oni sve najbolje znaju. Ja ni u jednom trenutku nisam pokušavala da radim kao žena ili kao muškarac, već samo i jedino kao ljudsko biće. Vanjska razlika To uopšte ne... o vanjskim razlikama, to. Da, vanjska Izvini, razlika molim uopšte ne te, umanjuje... stvarno moramo da se javimo. Dobro, ćao. Nastavit ćemo kasnije. Zašto si takav prema njoj? Molim te, ja tebi ne govorim kako da se ponašaš. Samo izvoli, smeškaj se, hvali ih, klimaj glavom, ali dopusti meni da sam kreiram. kreiraš svoj svet. Upravo tako. Samurajski kodeks. Kakve to veze sad ima s ovim? Nikako. Baš sam to htjela da ti kažem. Ovde važe neka sasvim druga pravila. Koja pravila? Ako si već i došao, onda budi pristojan. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Jovana Pavlovića sigurno poznajete. Čitala sam vašu poslednju knjigu. Hvala, i ja također. Dobro večer. Zdravo me. Vi se poznajete? O da. Istok i tajanstvenost. I ja sam se u mladosti zanosio Huxley. Ma da. Ma to je jasno. I presudan uticaj izvršila je naša tradicija. Svakako, svakako. Vladina interesovanja su nešto specifičnije. A šta sad pišeš, Vlado? Jednu običnu ljubavnu priču. Naravno, događa se u Japanu. Bio sam skoro u Japanu, to je sad druga Amerika. Upravo sad imaju paniku od side. Da. Tamo su pederi uvek bili na celi. Da, i Hagakure o tome govori. O čemu reći? Hagakure su samurajski kodeks, norme i pravila ponašanja koje su oni smatrali svetinjom. Između ostalog, u njima se govori o tome da ljubav među muškarcima nije neprirodna, naprotiv. To nisam znao. Da, neke stvari sad vidimo u sasvim drugačijem svetlu. U kakvom svetlu? Ja to ne znam. Tanja bi to trebalo bolje da zna. Da, žene su tu najugroženije. Smanjuje im se izbor.
kodeks se nije protivio homoseksualnosti. Ali zato zahtevao od samuraja da ne odaju svoju ljubav. Bilo prema ženi ili muškarcu, najviše ljubav je tajna. Ja to u Japanu nisam vidio. Pa nisi ni mogao da vidiš. Kad se kriju. A vi smatrate da stvari treba da budu javne? Slušajte, jedini pravi sud je sud javnosti. U tom slučaju ja nemam šta da krijem. Molim? Kad završiš s njim, pokupi ovo. Stani ovo. Oj, tu momko se ulazi. Many years ago, I became what I am. I šta kažeš? Krnuo si mu žvalu, a? Da. Krlno sam u žvalu. Čoveč, ja znam da ti mene gotiviš. Ti me u stvari obožavaš. Ali ovo kad ti budem rekao, ponudit ćeš mi brak. Šta je? Čekamo bebu. Ne, znaš da pacim. Jao, Ivane. Opet si napravio neko sranje, jel? Dao sam ti priču da se štampa. Šta si? Dao sam tvoju priču, onu koju sam ti uzeo poslednji put. I to znaš kome? Tvom prijatelju s kojim si se sinoć ljubio na mesečinu. Janku Vitezu, lično. Što si to uradio? Prvo, priča se tu da se štampa. Drugo, dobit ćeš neku kintu. Slabo se to plaća, ali i tako nemaš love. Treće, ovo će popizdi, čoveče, poješće sopstvenog ovoga. Što to je besmisleno, shvati da je besmisleno. Jebi ga besmisleno. Što bi bilo besmisleno? I ti si otišao kod njih i oni su rekli priča je savršena i mi ćemo da je štampamo, jel? Naravno, zvao se Ćaleta, Ćale zvao Milana, Milan zvao Viteza Da, baba za dedu, deda za repu. Tako to ide, sine, u životu. Rekao sam ti da neću da mi tvoj Ćale sređuje za moje priče, hvala, neću. Nemoj da me nerviraš. Nemoj da filozofiraš. Odnos sam pričao i rekao sam da moja. S tim ti nemaš nikakve veze. Ja sam taj koji se služi mitom i korupcijom. Ja sam taj koji se bavi prljavim stvarima. Tvoja samurajska etika je potpuno čista. Moja samurajska etika. I rekao sam da štampaju pod pseudonimom. Damjan Ilić, znaš ono ko Zelenko, to ti veoma odgovara. Ne treba mi tvoja slava, ne boj se. Čoveče, pa ti ništa ne shvataš. Kako ne shvataš? Ja neću da mi tako uvaljuju priče ispod tezge ko govna. Neću. To je jedino što radim pošteno, shvataš? Ne znam, imaš telefon redakcije, javi se Vitezu, kaže dobar dan, ovde pravi autor priče, pod pseudonimom Damjan Ilić, ne dam da se priča štampa i gotovo. Ja tu ne mogu ništa. Never show my face, hear the sound of my feet. Kako ti umeš da iznerviraš čovjek? Ti ne umeš, jeli? Ti si savršen, božanstven. Ako znaš gde je, jednostavno okreni broj. Ako se samo bez veze nerviraš, dobit ćeš bor.
Misliš da je to rešenje? Evo onda izvoli. Sigurna si da se vide? Šta? Bori. A meni? Kako ti je Dragoslav? To bi ja voljela da znam. A ja sam mislila da... I ja sam mislila. Ali to ništa ne pomaže. I šta sad radiš? Pa kad jedem, jedem. Kad spavam, spavam. U međuvremenu gledam televiziju. Opet dvorište. Da. Vlado, ti si? Da, ja sam. Ovdje Marijana iz bolnice. Hoću da ti kažem da ti je deda progovorio, pa bi mogao da svratiš. Ja radim do... Dolazim odmah. Evo ga bas, ajmo. Hajde požuri. Šta je s tobom? On je sam. Ja sam na kraju hodnika. Sanjam sve tiše i mleđe snove. Pazi na bojler. Hoće da se pregreje. Kako je? Spava. Sedi tu na krevet. Šta si to radio? Tukao se, a? Ne. Tukli su me. I ti i deda imate neku čudnu kožu. Izvini. Po njemu se to zbilja vidi. Izvolite.
Dobar dan. Sedite. Izuzetno pametan momak. A priča kakva je? Ano, molim te 3 kafe. Kažem ti, toliko senzibiliteta, toliko rafinmana, ma prosto njuha za njihov način mišljenja. To se ovdje retko nalazi. Pravi evropski duh. Uostalom, neka kaže koleginica, ona je na tome dosta radila za me. Da. Ivane, ti si? Ne, David Bowie. David, otkad ti pišeš priče? Molim? Tražila te Tanja Lazić. Kaže da si dobio neku nagradu u Minhenu za priču. To kaže. Zvala već 3 puta, na kraju ostavila kućni telefon. Zapisala sam te kod tebe. Odlično. Ljudi kažu da su pravi talasi oni na kojima se dobro talasaju. Zar se vi ne talasite dobro? Kako da ne? Ovo su Talking Heads. Television Man. Sve u okviru naše teme. Otkud ti? Mogu ja da idem? Jurim te čitav dan, uđi. I kako si me našao? 981. Uđi tamo. Rekla mama za nagradu. Bio je urednik iz izdavačkog centra. Kaže da hoće da ti objave čitavu zbirku. Još uvek misliš da samo nepošteni uspevaju? Mislim da ljudi kad pokušavaju da budu pošteni igraju najprljavije. I ti? Ja uvijek igram prljavo, u tome sam bar pošten. De Palma je usput kao još vrhunski argument pomenuo situaciju u kojoj je tek u 40. minutu Hitchcockova filma Psiho se dešava ubistvo, a publik ipak uporno sedi u dvorani i gleda film, na što mu je Herman definitivno odgovorio: ti nisi Alfred Popi Hitchcock. kafu, ohladit će ti Ipak se. poznaje i poštuje pravila igre. Obožavam hladnu kafu. Na neki način kao mlad reditelj tek treba da se dokaže, odnosno da stvoriš određeni pedigree. Poznaješ Vladu? Aha. Zašto? Mali svet. Zdravo, Marijana. Dobro jutro. Šta ima novo? Umro onaj stari iz dvojke.
Dobar dan. Dobar dan. Čika Ruben tu. A profesor je u salonu, samo izvolite. Hvala. Großes Volk, wirklich. Nemci. Čika Rubene. Znam. Kad prijatelj ode, to se zna. Hvala Bogu, već su počeli kerovi da me za... Šta ti to je? Tukli su me. Tukli su me, ja te čekam 2 sata ovde ti saopštim vest tvog života. Ej, sine, najbolji si, dobio si prvu nagradu za priču od Nemaca, u Nemačkoj. Evo, tako se odvrati. Ovde je haos totalni. Ovi su popizdali, htjeli su da me rastegnu na sastavne delove. Izdavački centar hoće ti štampa kompletnu zbirku. Ja neću. Evo ga opet. Pa da li si ti normalan? Pa dobro, zašto me zajebavaš sad? Jel ti uopšte znaš šta hoćeš? Da sahranim dedu. Jebi ga. Ajde, pitaj šta hoćeš. Oprostio sam ti one šamare. Otkud ti ta jakna? Iz ormana. Taksi. Lepo su te udesili. Kako si putovala? Dobro. Zdravo, Nikola. Zdravo. Vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat.
Kada dođem sutra? Nema frke, uzet ću taksi. Doći ja, samo kaži kada. Avion kreće u 11:30. Dođi u 9:10. Ne znam. Jesi li gladna? Ne, hvala, samo ti jedi. Imaš li neki začin? Sljedeći put stavi malo luka. Donela sam ti nešto. Mislim da ti je taman. Bio je posljednji. Baš ste mogli još malo da ostanete. Moram na posao, tamo je to. Dobro, onda sljedeći put sigurno. Idem ja po kola, čekam te na donjem ulazu. Važi. Doviđenja i sretan put. Hvala, Ivane, kada dođeš u Pariz, javi se sigurno. Hvala, možda za 1, 2, 3 mjeseca. Doviđenja. Znaš kako? Hteo sam... Kaži. Doći ću kad uplaniram. Na koga si samo ovo liči? Ajde, požuri, zakasnit ćeš. Vidi, za one priče koje hoće da mi štampaju. Samo treba da ih donesem.
Ali ja sam ti rekao da neću da ih štam. A, ja sam znao da ćeš ti da se predomisliš. Ne, slušaj, uradim još nešto. Do izlaska knjige i štampe. Nikom ni reči ko je Damjan Ilić. Važi? Što to? Mislim da je tako bolje. Važi, samo imam ja i neka svoje posle, znaš. Za 10 dana imam koncert. Da završimo to sutra preko. Sutra imaš priče. Okej. Ova noć je tvoja košulja, pokidana duma, koštana, iznad kreveta, sveća vosak kaplje iz leđa lagano. Soba kao mreža pauka, nit je sasvim taka, najtanja želja sijala, ali ja ne osjećam da mi pripadaš. Moram da ti kažem kako te želim. Ti još radiš? Ma kuća mi je puna gostiju, a moram da završim neku recenziju. Recenziju za šta? Za ovog Ilića što je dobio nagradu u Minhenu. To se sad radi. Da, izdavački centar hoće da iskoristi dok je još aktuelno. Taj nešto nije u redu. Otkud ti? Ko je ovo napisao? Zdravo. Ćao, druže. Dobro je bilo. Hvala ti. Vidimo se posle. Vidimo se, čao. Čiji je bio plan? Pa nema plana, Tanja, nema plana. Htio sam samo da mu pomognem. Čekamo te tamo, ti. Baš. Dobro večer. Sve ispao samo od sebe. Hajde, idemo na bis, ajde. Okej, evo dolazim. Zovu. Tanja! Sedi negde, Tanja. Donela sam ti model. Ne treba.
Zašto ti ne odeš u Japan? Šta ima tamo? Ne znam. Ja sam stigla samo do Sibira. Evo ti Japan.